Da izgubimo sve, idemo levo i onda ćemo proći s druge strane šumara. Manijak! Ne zna za strah, ulica duga, totalni mrak. Stisni do daske, pretekni sve, nagazijače, manijače. Vesta na sad, Vesta na sad, obožavam tu brzinu. Vesta na sad, ko će brže, ko će bolje. Vesta na sad, budujemo sve do zore. Vesta na sad, Možno!
čudo njegov. Gotovo. Devojka sa pravim očima, u žilama s motorom je ludila noćima. Festa na sad, parola je njerati na takvom tripu. Brzine da nema, umela je sama širom da brzine tako da zaredi krta. Pogledaj svako i tebi da noga, i tebi ekstaz. Svako je oko bilo pravi ispad. Festa na sad, krivinu. Festa na sad, obožavam tu brzinu. Festa na sad, ko će brže, ko će bolje. Festa na sad, ludujemo sve do zore. Da li je sljedeći auto krenuo? Obožavam tu brzinu, Vesta na sad. Ko će brže, ko će bolje, Vesta na sad. Budujemo sve do zore. Evo ovde čekamo da posljednja 3 vozila prođu ovaj potok koji je posljednji današnji specijalni test. Bilo je malo problema na ranijoj trasi, ali svi su uspješno savladali. Čo treba dávať pozor, všimli ste si, keď sme sa vrátali, tady to bolo dosť namrznúté na veľa úsekov na ceste ľad. Tam máme jeden meraný test, takže treba dávať pozor na to. Celý rozbuch si myslím, že je jednoducho chytateľný. Čekaj. Jeden. Čo robí?